Stok je zdrava. Kad sam dolazio na ovaj trening u halu, sjetio sam se, bili smo klinci, pa smo igrali na nekom turniru, u malom futbolu. Aj samo večeras. Da pobedimo, više ne mora. Aj samo sad. Tako ide, da. I mi stignemo do finala i uzmemo prvo mesto. Aj samo sad. Evo, tri utakmice, aj samo sad i u subotu. Pa tako je, ali, eto, valjala bi ovo u subotu baš. Ja, ono, rekao ki, posle prve idemo jednu po jednu, treba to da odigramo puno utakmica, lepše je, s tim je lepše kada dobijemo, igramo malo bolje. Ja očekujem da ekipa igra ponovo na nekom nivou koji će biti dovoljan za pobedu. Pripremamo se, poznajemo ekipu, Žitka, vrlo ozbiljna, konkretna ekipa sa par vrlo iskusnih prvoligaških igrača i sa međunarodnim iskustvom, tako da očekujemo jednu dobru borbu sa pozitivnim ishodom. Kaže mi Bogdan da ih je Borac teško pobedio na prožetku. To je neki reper. Borac. Čačak u produžetku, Subotica na dva poena, par poena isto do zadnjeg trenutka, dva produžetka su igrali sa Čačkom i tako dalje. Ekipa koja baš može da igra, vidjet ćemo, njima je Proleter su dobili, dobili su Beovuk. U kući su igrali tri, oni imaju kontrarraspored, mi igramo tri na strani, oni tri kući, tako da sad će malo da okrene na našu vodenicu, nadam se. Ali ovo Žitko, malo mi čudan naziv, odakle se oni, ko su, Žito Vojvodina, pretpostavljeno. Beograd je Zemun, koliko se ja sećam i tako. Zemun prema klubu koji je osnovao Dragan Jakovljević, sadašnji trener Mladosti Zemuna, po njemu je bio Žitko. Mislim, a šta njega zovu Žitko? Ne znam, mislim da i sada ima određene, ali... Dobro, nije bitno. Rekao si da su ekipa iskusna, jako neće iskusno, biti lako. Vrlo konkretno, Saša Radulović, Stefan Živanović, Vesković, Žigon, igrači koji imaju puno sezona, tako da neće biti, sigurno neće biti lako, to je poslednja reč. Da. Kako bih rekao, iskusni ne samo igrački, nego i igrački ne u košarkaškom, nego i ovom dodatnom smislu da pridruže. Ono što vidim, ciljano ideš u formiranju rostera. Evo sad je došao Bogdan, gledao sam ga malo na treningu, to ti je bilo potrebno, to si rešio. Pretpostavljam da ga znaš dobro, po onome što sam video, dobar momak. Kako da ne? Bogdan je 2001. godište i on je ovde na trogodišnji ugovor, kao i ostali mlađi momci, tako da oni imaju poverenje u to što mi radimo i na taj način i pokazuje Dimovski i Stepanović. To je, kako bih rekao, prvi korak u formiranju jedne ekipe koja će naredne godine biti vrlo konkretna. Još konkurentnije. Jako. Ove godine se trudimo da to formiramo, da uvedemo neke principe odbrane napada. Ne ide nam loše, pošteno. Ovaj meč u Smederskoj Palanci, kako sam ga ja razumeo, bio je važan da se smestimo u te prve četiri da bi igrali play-off. Tebi je bilo važno, naravno, da se igra dobro i eventualno se dobije. A ja sam malo tu kalkulisao i po tome, ako ih dobijemo, pa ih dobijemo ovde, onda nas ima u četiri sigurno. Pa i jest, toga ima, ali... Ali nikad nije sigurno, da. Tu je Čačak i Subotica koji nemaju porez, ali neko će imati, pošto igraju ove nedelje, igraju jedno protiv drugoga. Mi iduće... Mora i doći će ovamo, pa ćemo se čeramo. Mi idemo u Suboticu i tako dalje, bit će... Zanimljivo je, realno, opet kažem, naša ekipa je, ne još uvek, nego tek se formira, ali pohvalio bih i rad ekipe i ovih par, uslovno da kažem, starijih. To je ipak i Đolić i Filipović i Vukićević su na 27-28 godina. Da, Vranić je igrao bez jednog treninga u Balans, bez jednog treninga, onako... Evo šta mi interesuje, ja sam te našao, bio sam i ja u euforiji i ti, bilo nam je lepo kad smo razgovarali. Šta je to što je bilo poraslo još bolje za ekipu u Smederevskoj Palanci? Igramo bolju odbranu i kontrolišemo skok u velikoj meri, tako da, a to je inače ideja bila i u formiranju ekipe, da imamo par momaka koji imaju više od 2 metra, koji su pokretljivi i tako dalje. Tako da, eto, dobijamo trenutno to. Ja očekam da bude i bolje.
sigurno će biti padova, niko nije savršen, ali nadamo se da ćemo ih odložiti za da, što dalje. Za kasno. Zorane, korak po korak. Korak po korak, hvala još jednom. Ajde, srećno, vidimo se. Ajde.